Dobroveče svima, dobrodošli u Crnu kuću i dobrodošli na promociju nove zbirke poezije Teško u glavi Vladimira Milojkovića. Izdavač ove knjige je Pressing iz Mladenovca, inače radi se o Vladinoj drugoj knjizi. Prva je takođe promovisana ovde u Crnoj kući 2014. Radi se o knjizi Razgovori sa Hertom. Inače, Vlada dolazi iz Subotice, diplomirao je na Pedagoškom fakultetu u Somboru 2014. na Departmanu za umetničke predmete iz oblasti slikarstva, a iste godine je objavio i tu prvu zbirku koju sam malo pripomenuo, u pitanju zbirka signalističke poezije, dakle, uglavnom inspirisan Herto Miller književnicom. Zbirka je tada izdata u edici Prvenac Studentsko-kulturnog centra iz Kragujevca, a inače Vlada je i pre i posle tog perioda redovni učesnik književnih radionica i književnih kolonija ovde u Omladinskom centru CK13, ali i na nekim drugim mestima, pričat ćemo i o tome. Inače, prošle godine u našoj galeriji ovde na Spratu održana je i autorska izložba Vladimira Milojkovića pod nazivom Signalizacija i jedan od rezultata te izložbe je to što je naš kustos Borislav Prodanović recenzent ove Vladine zbirke. Pa eto, Vlado, da počnemo sa razgovorom, pre svega dobrodošao ovako zvanično. Čekalo se 6 godina na ovu novu zbirku, pa možda da nam kažeš ukratko kako je ona nastajala, ako je moguće ukratko naravno, i da li si zadovoljan konačnim rezultatom, s obzirom da znam da si perfekcionista poprilično. Mislim da zapravo nikada ne mogu biti u potpunosti zadovoljan, to je jedan od mojih, rekao bih, možda i problema. Ajde, zbirka je nastajala, počela je negde 2016. godine, zbog toga sam i stavio onu fotografiju iz 2016. iz Zagreba. Tada se mnogo toga događalo na tom umetničkom planu. Imao sam prvi put performans baš Teško u glavi u Savremenoj galeriji u Subotici i nakon toga sam imao i nekoliko gostovanja. Prvo sam promovisao kao Suboticu i subotičke autore, predstavljao u Zagrebu, pošto postoji neka saradnja između Omladinskog centra Danilo Kiš, bar je postojala ranije, ne znam trenutno kakva je situacija, i Zagreba, i onda su svake godine otprilike negde na jesen predstavljali određene autore, i te 2016. sam ja jedan bio od tih autora, i ubrzo nakon toga sam imao i promociju prve knjige u Zagrebu u knjižari Buksa, tako da je baš dosta toga 2016. bilo, i nekako je tad nastala ideja da je sad kao vreme da već radim na nečemu novom. I prva selekcija se završila negde krajem 2017. godine, početkom 2018. I shvatio sam da to ne bi bio dobar izbor, zato što je moja ideja bila da obuhvatim sve godine od pre razgovora sa Hertom pa do tog trenutka do kada kad je selekcija završena, i postojao neki jaz od recimo godinu dana. I onda sam počeo da ubacujem nove pesme, i tako da se selekcija i odabir nastavio godinama, i to je tako išlo 3 nešto godine. I početkom ove godine sam konačno kao stavio tačku, ubacio sam još 3 pesme s početka godine, i tad sam poslao izdavaču, jer sam znao da ako to bude još čekalo, da ću uvek naći nešto dodatno, i prosto nikad neće biti završeno. Tako da nije bilo lako odabrati, jer mnogo pišem, pogotovo poslednjih nekoliko godina, i trebalo je odabrati i napraviti nekako neki balans da ne bude previše zahtevno za štampu, a da opet bude ono što sam ja zamislio.
To, da li bi mogao da napraviš neku paralelu između prve i druge knjige, zato što mi deluje da sad sa ovom drugom nisi hteo da praviš nikakve kompromise, da se uklapaš u neke konkurse, što je čest slučaj, naročito sa prvim zbirkama, jel, kad se pokušava da se ono sve kompilira što je do tada urađeno, ali zapravo ti si to na neki način radio sa drugom zbirkom, iako si možda imao prilike da, jel, da izdaš na neki drugi način, da tako kažem, u ovom među periodu od 2014. do sada. Da, pa bilo je čak i pokušaja, međutim, to nešto nije išlo, zato što nikada nisam baš napravio toliko veliki kompromis da bi se zbirka uklopila u neke propozicije konkursa. Prvo, obim zbirke, mislim da na mnogim konkursima, već kad stignu rukopisi, da oni koji imaju više od 50 strana ne budu ni pregledani. To je po meni neki prvi utisak. I onda, naravno, od ostalih zavisi od sadržaja. Moje su pesme previše angažovane, čini mi se, i previše eksperimentalne, i to ne prolazi na tim konkursima. I tako da nisam, odustao sam, imao sam samo jedan pokušaj i to je bilo to, i onda sam shvatio da to prosto neće ići. Tako da sam odlučio da ću ovde da ubacim mnogo više te vizuelne poezije i da želim i crteže i fotografije da budu deo toga. I nisam, kao što kažeš, nisam oko toga želeo da pravim neki kompromis. Jedini kompromis je što naravno ne može da bude u boji. Inače, da sam baš do kraja insistirao, onda bi čak i to bilo možda urađeno. Tako da utisak možda nije potpun, pogotovo sa tim uvodnim fotografijama. Neke fotografije su u boji, boje je bitna vrlo. A što se tiče vizuelnih pesama, tu sam se trudio da ubacim one koje mogu da budu i u crno-beloj formi. Sad od te knjige prve iz 2014. nekako si još više počeo da se baviš signalizmom. Mislim, verovatno si se bavio tim i ranije, ali nekako koliko se sećam sa te prve promocije, to je bilo više nesvesno. A sad sam si rekao da su tvoje pesme i angažovane dosta, mislim da je i to zapravo da su još angažovanije nego što su bile tada u tom periodu, to je bar moj utisak, ali ako možeš ti da kažeš kako ti iz svog ugla vidiš, jel, taj svoj razvoj prethodnih godina. Pa u početku nisam ni znao šta je signalizam, to moram da priznam. Čuo sam za to na promociji prve knjige u Beogradu, kada su me pitali da li sam signalistički pesnik, i ja nisam znao kako da odgovorim, jer nisam imao pojma o čemu pričaju, šta me pitaju. To je bilo prvo, i onda sam istraživao, i onda sam shvatio da zapravo jesam, i tako sam stupio u kontakt sa Miroljubom Todorovićem. Ta saradnja je trajala nekoliko godina. Poslednje je bilo na zborniku Vizije signalizma. Trebalo je nakon toga, to je bar bio plan, da u okviru te biblioteke Signal objavim zbirku isključivo signalističke vizuelne poezije, znači Sve bi bilo u boji i tako dalje. Međutim, nekako naša saradnja nije tekla baš poslednjih nekoliko godina, i onda sam odlučio da ću ja sam da krenem u to, i eto, prošle godine sam tu izložbu održao, što je bio jedan od mojih ciljeva, da prebacim tu vizualnu poeziju u galeriju i da zaista bude vizuelna, ne samo odštampana u nekoj knjizi. I to je bila i želja, da zapravo sa tom bibliotekom Signal objavim takvu jednu zbirku gde će biti isključivo te vizuelne pesme samo u boji. To je sad neki plan za dalje, ne znam kad će se to ostvariti i da li će, ali za sada idem tako u nekako dva pravca. Ovo je knjiga,
a vizualna poezija i dalje stoji. Trebalo bi sledeće godine da se ta izložba što je bila prošle godine prebaci u Suboticu u Savremenu galeriju i da bude proširena, tako da ću onda izložiti i druge pesme, ali i knjige ću izložiti, pošto mislim da su i one nekako deo. Tako da u suštini jesam napravio neki pomak u odnosu na, sad mnogo svesnije, svesniji sam onoga što moja poezija jeste i gde je otprilike kojem stilu pripada i svesno radim te eksperimente, dok je ranije bilo više nesvesno, onako neki kao pokušaj da pronađem neki svoj stil, sad mislim da već imam nakon, ne kažem da nema više eksperimenata, naravno i sada pokušavam da pronađem neke nove forme i uspevam i s vremena na vreme, ali generalno imam nešto. Predlažem da čujemo nekoliko pesama iz zbirke. Biće nekoliko krugova čitanja, pa ja, neko bude ovo prvi. Ja ovako nasumično ću da otvorim. Evo, ova pesma je, na primjer, baš o Buto Place-u. O to možemo kasnije da pričamo. Zove se Kataklizme u svakodnevnom. U Buto Place-u ima nekoliko klasičnih tehnika hoda. Slow walk, stopala se podižu sa poda. Shadow, pokušavajući da održava razdaljinu drugih hoda iza. Hiroshima walk, hod na osnovu hoda preživelih posle atomske pečurke. Hodanje traje čitavu večnost. Pokret je čin stvaranja koji postaje istina. Odnos sa književnošću i muzikom i slikarstvom više i više spajanja duha i tela. Kontrakcije unutrašnjih stanja u sadašnji trenutak. Kataklizme u hodu, večnost koja se kuje u svakodnevnom. I ova pesma je recimo napisana prošle godine u decembru ovde u Novom Sadu. Da, to ispod skoro svake pesme je zapisano, jel? Da, zato što mi je zamisao da, mislim, ovo je kao neka bibliografska knjiga i kao forma dnevnika. I u dnevniku je naravno bitan dan i vreme kad je nešto napisano, pa sam onda, pošto u suštini u poslednje vreme i pišem, ako pišem dnevnik, to su uglavnom pesme. Ranije sam imao i neke druge, a sad druge upise, a sad je uglavnom poezija. Razgovor s majkom. Anita je došla iz Londona, vidjet ćemo se. Tamo radi? Da. Šta? Isto ono što je radila i ovde, samo je bolje plaćena. A šta? Ekonomija, marketing, ono za šta se školovala. Šta je završila? Ekonomski. Da li je udata? Nije i nema nameru. To ne znaš. Znam, ne znaš. Zašto bi svaka žena morala da se uda? Zato što je to normalno. Normalno je i da ne želi. Nije prirodno. Jeste, prirodno je. Nije. Jedan od temelja studije ljudskog ponašanja jeste da mi mnoge odluke donosimo na osnovu informacije koje su nam najdostupnije u datom trenutku. Umjesto da se bacim kroz prozor, naglo sam ogladnjao. Tišina je hodala sa svojih 5-6 šapa do sumorne strane grla. Zakotrljala se tako slepa i okrugla, kao nešto što nije preživelo, osim nekog drugog razloga okrećući oči kao staklene šolje. Od nje se zahtevalo, kada je govorila, sama za sebe, izraz odvratnosti kučke umjesto raspadanja po šavovima. Kada je čemer živ, tako psećoglav, kao telohranitelj od papirja, u kući od kostiju, moje sećanje ne može da se seti, dok pokušavam da gledam nagore. A nebo kaže, nama pripada strah kao stalan otvor, kroz koji je prošla zelena muva, ona što obitava na leševima, kao gonioci dolazi smena, noć peške i nož iz kuhinje. U rano jutro opreznih pokreta nosila je skoro iz jednog dela na tom mestu i ne mogu da shvatim kako je sve ovo i dalje može da se dešava.
u Budimpešti. Koliko mačaka hranu na parkingu večera? Ona je abortirala privilegiju i koga je zapravo briga? Na stolu Agota juče, kada je stigla sama na račun zajedničkih troškova i glad ptica u kavezu. Nije ono što biste voljeli da jeste. Ne volim ograničenja, nažalost. Izbliza siromašna služavka, opresija nema smisla nikakvog. Dok gazim beton se lepi za džonove. Jedna ciganka me hvata za glavu. Čak i u Budimpešti možete poginuti, razmišljam. Hvala. Sad, pomenuo sam već u najavi da si redovan gost na radionicama kreativnog pisanja ovde u CK13, ali i na drugim mestima, pa me zanima prosto da nam kažeš koliko ti znače te radionice i koliko se možda one vide u ovoj zbirci. Pa, mislim, zvuči će kao kliše ako kažem da mi mnogo znače, zbog toga što prvo nema baš mnogo mogućnosti i prilika da se negde upoznam sa nekim novim autorima, a smatram da je i ta komunikacija veoma bitna, bar meni, nekako i kroz njihov rad pronalazim i neku novu formu i nešto novo kod sebe i za sebe. I u tom smislu, naravno da mi znači uopšte učešće na tim radionicama, ima i mnogo pesama koje su nastale baš na radionicama, gde sam se bavio nekim stvarima kojima se verovatno ne bih bavio da se nisam sa njima susreo na radionicama ili kolonijama i uopšte. Inače, ti se baviš i performansom, mislim, tvoja poezija često je karakterišu kao ta sa performativnim karakterom, pa čisto me zanima da li možda planiraš time još više da se baviš nekako u budućnosti, pogotovo sa obzirom sad na novu situaciju gde se sve više stvari snima prosto da bi se, jel, online publikovalo, pa nekako idemo ka tome. E pa, ovaj, naravno da, i ima jedna novina u vezi toga, baš za vreme ove zabrane kretanja i ove izolacije, pozvan sam da učestvujem u jednom projektu gde je trebalo da snimam, odnosno da radim neki performans. Zapravo, prvo smo slušali kao neka predavanja i imali neke skripte gde nas je mentor uvodio u prosto, trebali smo zapravo da osetimo prostor u kojem smo, znači ta soba ili već gde ćemo u kući da uradimo performans, i onda završni rad na osnovu tih skripti. I ja sam uradio performans i dobio sam, to je baš nedavno stiglo, sertifikat, tako da sad imam kao da sam sertifikovan buto performer. To je, evo, najnovija neka. Jel to znači da možeš da podučavaš druge ili samo da možeš da izvodiš kao... Mogu i da podučavam druge sada, valjda bi to značilo. Kulturni centar Nektan Artiz iz Pančeva mi je to. Uradio sam performans koji ne nameravam da kačim nigde da bude dostupan. Biće dostupan isključivo na, ne znam, promocijama ili na izložbama, pošto smatram da je to umetnički performans i želeo bih da taj snimak eventualno bude u galeriji u Subotici. Nameravam njima da dam jednu kopiju i da onda u njihovoj arhivi, kad budu izlagali, da ko želi doći će da vidi, ili negde, ako budem ponovo imao neku promociju ili izložbu onda. Dobro, ja ću sad pročitati jedan isečak iz recenzije Borislava Prodanovića za ove knjige. Kaže ovako: nema reči čistih i nevinih značenja, jer one sve već pripadaju sistemu kulturne proizvodnje i prometa značenja koji nas okružuje
i u njemu pretpostavljenim kulturnim i političkim kontekstima upotrebe i zloupotrebe reči kojima sami kao bića reči ili baš kao ljubitelji poezije pripadamo. Pesnik je onda onaj koji se izražava ne iskazom, nego makazama, neposrednom intervencijom u pretpostavljeni kontekst i u sam tekstualni proizvod i promet, gde isecajući reči iz sistema reprodukcije značenja stvara novu kompoziciju kao provokaciju novog smisla. Dakle, ovaj tekst nastao nakon izložbe koja je održana ovde u CK13, ali ispostavilo se kao sasvim prigodan za zbirku, tako? Pa možda da se osvrnemo i na tu izložbu malo više, ti si već pomenuo, ali zapravo i na to, jer ja ovu tvoju zbirku sada vidim kao neku vrstu krune celog jednog tvog umetničkog procesa koji se odvijao, jel, poslednje godine. Pa čisto ako želiš da to spojiš malo, da kako ti to vidiš zapravo, ono što se dešavalo na samoj izložbi, to je ono što je bilo izloženo, kako komunicira sa ovim što je u zbirci. Pa, dosta tog sadržaja je zapravo preneto u zbirku. Kao što sam rekao, ovo je zbirka vizuelne poezije i želeo sam da je što više vizuelizujem. Znači, da ima što više tih elemenata koje su imali radovi sa izložbe. Želeo sam da dam i neku drugu dimenziju, da to ne bude samo papir i nešto odštampano, već da postoji i neka vidljiva nova dimenzija, a ne samo nova dimenzija kad pročitaš, pa kad imaš neki utisak da li je to, ne znam, dovoljno duboko ili nije, nemam pojma, ali nego i da vizuelno može da pokaže tu dubinu i formu. I naravno ubacio sam i neke slike, odnosno pa vizuelne pesme sa izložbe u ovu zbirku, tako da svakako da komunicira na drugačiji način cela ova zbirka sa čitaocem, bar bi trebalo. Drugi blok čitanja. Pošto si već otvorio knjigu, pa kontam spreman si. Da, otvorio sam, evo, baš na ovoj jednoj strani, gde su dve fotografije, Subotice, jedna te ista građevina, 10 godina otprilike, ili 20, da, 20 godina razmaka između te dve fotografije, i ta ista ruševina, samo je smeće ispred drugačije. I pored je jedna pesma koja je bila objavljena u Danasu, inače. Zove se Zatvor. Nema izlaza. Spuštene roletne, hladni prsti na nogama. Razmišljanje o rešetkama. Prepreke sa intervjuima. Gde ste rođeni, čime se bavite. Gde živite. Na stranom jeziku odzvanja u mraku ispružena kolena. Podignute ruke, predaja. Gutam pljuvačku, gutam jutro, bez buđenja. Mali princ ostaje između korice. Sad da nađem nešto. Da, nešto s kraja. Nešto što može da se uklopi. Evo, možda ova, pošto je ova, mislim, na sajtu Pressinga stavljena. Eksplozija ružnoće. Pročitao sam da je svet ružan, jer se drveće obara motornim testerama. U 6 ujutru, jer se gradovi proširuju proždirući live. Jer se bliži smrt vazduha zbog sve većeg broja nepotrebnih fetusa izniklih iz plodove vode. Pročitao sam da se pustinje šire, ali ne samo gradskim ulicama. Pustinje ulaze u krv, u mozak, u sve pore i zatvaraju ih. A onda organizmom cirkuliše pesak, pustinja. Pročitao sam, a i sam tako mislim. Neka uništenja bude i neka se raspad dovrši. Više volimo nepopravljivo nego preživljavanje u ponoru. Pročitao sam da će svet sve više biti ružan. Pretpostavljam nalik eksplozije nad Hirošimom u obliku prašine sve nestaće. Ali tada mogu da se izgubim u oblaku magle
bežeći od ružnoće. I sad da nađem nešto. Vidim šta. Evo. Moj Meksiko. Vulkan se opet probudio. Narandžasto teče, ali samo u kapima dodiruje tkanje od otisak u obliku lavirinta. Da li će dopreti? Dan je sumoran. Sivilo je obgrlilo sekunde zarobljene u krugu brojeva mehanizma. Ponekada svetli u mraku taj minut razapet na delove i prikovan crticama. Kada raširim krila, odleteću pod mulj pirinčanog polja. Ili polja gde kukuruz pod presom ultraljubičastog niče. Da li je zemlja narandžasta, crvena ili isto tako zagasito siva, neodređeno crna? Vulkan se probudio opet. Erupcija je snažnija nego ikad. Kapi otiču iz česme u slivnik. Hvala. Pomenuo si malo pre da si išao na taj kurs, da si dobio sertifikat tokom korone, tokom karantina, jel? Da. Pa kako si generalno to proživao, da li si bio da ništa su iskoristili taj, to dodatno vreme za pisanje, samousavršavanje, ne znam ja kako, ili ne? Ne, iskreno rečeno to me jako iritiralo, ti neki pozivi na ovaj, da budemo sad pozitivni, da iskoristimo to vreme na najbolji mogući način. Ja sam se užasno osjećao, nisam neko ko mnogo sad nešto voli da izlazi, ali ako nešto ne mogu da podnesem, to je taj neki pritisak i nemogućnost da odem i da se prošetam onda kada ja to želim, nego samo do određenog vremena i to, mislim, vremenske prilike, ja stvarno ne mogu da podnesem toplo vreme. A mogli smo da izlazimo, jeli, samo onda kad je najjače sunce. Znači, baš kad je najodvratnije vreme na polju, onda mogu da izađem, a posle kada meni prija da se šetam, onda moram da budem zatvoren između četiri zida. I te stvari su me izuzetno iritirale i to me i ometalo uopšte u radu na tom performansu. Jer trebalo je, recimo, taj performans da uradim krajem maja, ali ja nikako nisam mogao, zato što uopšte nisam bio fokusiran i nisam mogao ni da čitam redovno te skripte. Puno stvari se dešavalo umeđu vremenu i na ličnom planu i inače kad sam pod pritiskom ne funkcionišem dobro. I to sam napisao i mentoru, jer mojim prvim uratkom nije bio zadovoljan. I onda mi je rekao da je to ključno i da iskoristim eto to što pod pritiskom ne funkcionišem dobro i da zapravo odatle počnem kad budem radio performans. Zato što će onda da bude nešto dobro, bar je to bila njegova ideja. Taj savet sam poslušao i onda sam u nekom trenutku kad sam bio baš onako rastrojen uradio taj performans i jeste, izašlo je spontano nešto drugačije nego što sam očekivao. Da, pričali smo malo pre promocije i o tome da uskoro ideš u inostranstvo da radiš, pa pitao sam te, ok, da malo popričam o tome i na samoj promociji. Pa mislim, eto, ako bi teo da kažeš čisto da malo obuhvatim i širu sliku ono, položaja ne samo pesnika, pisaca, već i generalno umetnika i radnika u kulturi, kako već, u Srbiji. Pa, položaj umetnika, mislim, sve što ću reći možda zvuči jedino kao kliše, zato što jeste očajan položaj. Mogu da govorim iz svoje situacije, iz svojeg ugla i pored svih priznanja koja sam dobio i pored diploma i tako dalje, ja sam bio socijalni slučaj onako svih ovih godina i jednostavno početkom ove godine spletom okolnosti istekao mi je ugovor za rad i
iako znam da sam stručan za ono što sam radio, jednostavno dalje angažman nisam dobio. I to je nekako bilo prelomno, odlučio sam da ću da kupim kartu do Londona i kupio sam je i tad nisam imao uopšte predstavu ni šta ću da radim, samo sam hteo kao da nešto promenim, da završim sa tim, jer nije već bilo stvarno svega onako, te vrste ponižavanja, o tom sam i pisao u nekim pesmama, kad mi je potrebna neka pomoć i onda sa svim ovim što imam priznanjima odem da sedim satima u nekom hodniku sa tako nekim ljudima koji su potpuno, kako bih rekao, izmoždeni, pregaženi i onda gledajući njih ja se osjećam još lošije zbog toga što izgledam bolje, jeli, i vidno moje zdravlje je bolje u odnosu na te ljude. I sad ja sam otišao da tražim neku pomoć, a i ti ljudi traže neku pomoć i svi čekamo do beskonačnosti da bi, ne znam, dobili neki papir ili nam kažu da dođemo kasnije, što je, mislim, te stvari su stvari razlozi zašto sam odlučio da se upustim evo u nešto novo i da vidim kako će biti u Londonu, ne znam. U svakom slučaju želim ti svu sreću. Pa aj sad možda je jedno pitanje za pred kraj. Šta možemo da očekujemo od tebe novo što se tiče i poezije generalno tvog stvaralaštva i s obzirom na to, dakle, sa što si ispričali na selitbu i na ono pre toga što smo razgovarali, da li već možda imaš nešto u planu zacrtano ili si sad možda ovom knjigom iscrpio neke stvari pa će možda biti nešto sasvim novo? Pa imam nekoliko ideja šta bih hteo osim te izložbe koja bi trebala da bude sledeće godine u kojoj razmišljam šta ću da stavim i šta ću uključiti u izložbu. Želeo bih da nakon druge knjige poezije da pokušam sa kratkom prozom. To sam pokušavao s vremena na vreme, na radionicama pogotovo. Ali tu nekako još nemam tu sigurnost kad pišem i nisam siguran koliko je to baš na nekom nivou kojem bih ja želao da bude, tako da se još nisam usudio da se sa tim nekako predstavim i da to finalizujem, ali možda je sad vreme da počnem sa tim. I druga stvar je jedna moja zamisao, nakon ovih radionica, taj blackout što smo radili, koji se meni jako dopao, imam u planu da možda uradim novu verziju prve zbirke, ali sa u blackout verziji, tako da to su sad neki planovi. Još na nečemu sam već počeo da radim, ali još je to samo onako neki početak i mislim sad je ova zbirka tu, tako da još ne imam ništa konkretno novo što ću da radim, ali svakako da ima još toga što ću raditi u budućnosti. Dobro, da li možda ima neko pitanje iz publike, recenzente? Jedno pita. Pitanje je da li Vlada nosi makaze sa sobom? Pitanje, ponovio sam zbog kamere. Danas nisam poneo, ali inače da. Stvarno nosim makaze sa sobom. Zato što mi je to negde bila, to sam pročitao negde da kao Herta Miller, tako, kad su je negde videli, onda ne znam, u kafeu sedi i secka i onda mi je to palo na pamet, možda, eto, ajde ja da pokušam i da nosim, mada mislim da nisam se do sad usudio da to tako na javnom mestu, ali... Dobro, ja bih predložio da čujemo još par pesama za kraj ove večeri.
E sad ove bih morao da pronađem, pošto hoću baš neke određene da pročitam, pa da ne bude nasumično, moram prvo da pogledam u sadržaj, jer ne znam gde su. Pošto je ovo potpuno spontano, nisam... Da, ovdje... knjiga je dosta obimna, 350 strana, što je ovako za poeziju dosta netipično, ali dobro, sa obzirom na koncept same knjige, onda nije ni čudo što je tako obimna i sa obzirom da obuhvata praktično dve decenije Vladinog rada. Hoću da počnem sa ovom pesmom po kojoj je zbirka dobila naziv. Evo, teško u glavi. Kada je teško u glavi i reči su teške, velike i nezgrapne, poput šuma vode ili protoka krvi kroz ušne školjke. U nogama gomila se kamenje, na usnama u plućima mehurovi se šire i skupljaju, istiskuju povišeni napon nerava. Slika titra sa bezbroj tačaka. Na ekranu, u jednostavnim nijansama, siluete igraju kao na starim fotografijama. U ramovima prošlost ostaje zaboravljena, spakovana u moždanim sferama. Tada je teško i preteško, razbijanje zidova i okova, dok tutnji kroz arterije i vene, kapilare, stvara se znoj što telo rastvara i ispira. Parališući muk mogućnosti i konfuzija haosa dok pada poput papirnog omota gubeći jačinu u brazdama betona. Kada je teško u glavi, teško je i za reči na jeziku, među pljuvačnim žlezdama, poput šuma televizora bez programa. Ponekad nestaje svemir, baš tada, u očima. Mogu još jednu, dve... Ajde da vidimo nešto. Evo, možda ovo je malo duža, vizuelna pesma. Pisao sam je za vreme filmskog festivala u Subotici. Li Ming, možda se i Kinezi klanjaju. Sedim uvek u srednjem prvom redu. Filmovi na nemačkom se ređaju. Juče, sa prljavom masnom crnom kosom, pored, a ispred, jedno mesto, sela je Li Ming. Ne znam kako se zove, ni da li iz Kine, ili neke druge azijske zemlje. Da li posjeduje azijsku robnu kuću Peking ili neku drugu. Ne znam odakle, ali govori engleski. Excuse me, I'm not speaking Serbian, izgovorila je. Kada je čovek upitao na srpskom, hteo sam i ja, do you understand German, where you're from, ali nisam. Uvek bi se naklonila sa osmehom, kada bi me videla. Možda nije kineskinja, možda je Japanka, na besplatnim projekcijama nemačkog filma. Gleda i sluša nemački, čita srpski, latinično. O Afganistanu, o Berlinskom zidu, o DDR-u, o biznisu u Nigeriji i kineskoj uljudnosti. Možda čita sa usana, kineska Japanka Li ili je možda Korejka. Dok se klanja blago sa osmehom, a možda se i Kinezi klanjaju na nemačkom. Hvala. To je to. Mislim da je to to. Hvala svima koji su došli bez obzira na koronu i na ovu vrućinu. Da, snimali smo se pa će biti na YouTube-u. Hvala tebi, Vlado, što si došao iz Subotice i što dolaziš često na naše programe i na radionice. Pa... Nastavit ću i dalje da dolazim. Da. A ovo inače i jedina promocija u ovoj godini, bar će biti za ovu zbirku. Ekskluziva, tako reći. Da. Ok, hvala.